Tešnjarske večeri su na pragu. Ako vreme dozvoli, bit će to zanimljivo večernje druženje uz dobar program sa letnje bine kod Granda, gde je ove godine predviđeno da se odvijaju svi programi sem koncerta Zdravka Čolića. Zbog očekivanog velikog interesovanja, on je izmešten na mesto nekadašnje kasarne Kadinjača. A korito Kolubare je domaćin, po Miholjdanu možda i najposećenije i sigurno najekonomičnije gradske manifestacije festivala Duvan Čvarak. Možda vam u ovom trenutku to deluje daleko, jer Tešnjar kreće sutra. Ali samo nas malo više od dva mjeseca i od ovog festivala deli. Razgovaramo sa idejnim tvorcem manifestacije i čovjekom koji pored niza pokušaja uspeo da manifestaciju održi, Slavenom Batočaninu. Po starom običaju, baš u ovo vreme, svake godine je najnezadovoljniji, jer mu ni malo nije milo što se o festivalu malo govori, što se inovacijama i detaljima i ne razmišlja, što nije se počelo sa osmišljavanjem promotivnih manifestacija koje po njemu mogu, da se hoće, da uduple i broj učesnika, ali i posetilaca. Svaki festival treba se sprema godinu dana, da kažemo, čim se završi prethodni. Kod nas to nije slučaj. U opštini su ljudi, oni koji misle sve ok, sve ovo, ono, ali nikad nisu ni napravili jedan festival da bi znali. To je festival koji boli glava. Milion stvari treba uraditi ovo, ono. Ja imam neka obećanja da će da sve to se u ovi dva mjeseca desi. Nije se desilo u zadnji devet, ali ajde ova dva mjeseca. Da li su brzi, da li nisu brzi. Znači, imam za sada samo obećanja. Da li će biti, to oni treba potvrde. Čega, da li će biti festivala ili kako će izgledati? Festivala i kako će izgledati. To je najbitnija stvar. Znači, kako će izgledati, festival će biti sigurno. Da li organizovala opština ili ja sam, nije bitno, ali za sada stoji tome da opština stoji za ovoga. A sad, kako će izgledati, to na njima da koordinira između mene i njih. Jer ja imam zamisli kako to bude svetski, a ono ima i zamisli možda bude to Vašar. Njihovi svi festivali su propali. Vašar u Novom naselju, Kupina, Malina, ovo, ono. Zašto tako razmišljaju? Znači, moramo praviti svetski, a za svetsko moramo imati neke svetske stvari kako je u svetu. Znači, kako će izgledati vizualni deo samog festivala. Kako ja znam, Čvaraka u svetu nema. Šta je sad onda uzor? Nije to pop festival. Pa, svi festivali su slični. Imaju, da kažem, muziku, povod je nešto. Da li je gulaš, da li je ovo, ono. Mi imamo smešne stvari da pravimo gastrofest po selima. Strane reči, gulaš jada, niti je naš gulaš, to je mađarske, ali tako jelo, ali eto, mi se prihvatamo razne stvari. Jedna stvar, dobro si rekao to, autentičan su naši duvan čvarci, mi smo se odnosili prema tome kako treba i da gajimo, to bude stvarno svetski. Mi ga svrstavamo negde u soške neke seljačke zabave, shvatite, a on je stvarno svetski. Pa kako po vama treba on i da izgleda, s obzirom da ja se sjećam i naših, da tako kažem, pa smo mi to podržali od samog početka, prvi korak, a gde jednostavno su smatrali da je to sramota za Valju. Ima i danas, mnogi razmišljaju o tome da je sramota. Ako pričamo o nečem, pričamo prvo o marketingu i o televiziji. Vi ste od prvoga dana, da nije bilo vas, ne bilo festivala, da budem iskren. Znači, sve to treba uraditi na jednom drugom nivou, ne samo uključiti Vuj televiziju, mnoge televizije i srpske televizije velike, znači, toga nema. Vi idete na sajmo i niko ne nosi čvarke, idete na sajmo i oni ne znaju ni koji datum festivala, nemaju ni jedan plakat, ni flyer, nego eto tako, pogledajte, mislim, samo turističku organizaciju Valjo, pogledajte njihove slike gde idu, oni samo imaju katalog i prospekte. Znači, nigde nema promocije festivala se napravi po velikim gradovima ili šta znam. Oni idu u Berlin i Rusiju, možete verovati. Nemam tu pred nosom šta treba da uradim. Do ljudi je, shvatate. Znači, mnogi od ovih nisu napravili jedan festival, treba da naprave. Neko treba koordinirati, ja to pokušavam i nerviram se svaki dan, ali to ide onako, da kažem, ali ide sve sa tim obećanjem, bit će. Biće, bilo i prošle godine, ali navrat na nos, na tri dana pred toga smo bili u paklu, da ne kažem. Dobro. Ali dobro, evo ja sam postavio jedno logično pitanje. Kako po Slavenu to treba da izgleda? To treba izgleda svetski. Ja sam to objasnio gradonačelniku. Gradonačelnik je koji drži sve uzde, obećao, kaže, biće to tako. Da li će biti,
Na njemu je. Sve što budete, jurite njega. Ja sam rekao kako treba da izgleda. Shvatate? Možete to malo da opišete? Mostovi koji smo do sad pravili, koji su bili montažni, to su od skela za zgrade. Znači, napravimo most koji će biti uzoran, koji će biti vizualno lep, gde oni koji dođu sa strane i uopšte i sve televizije koje izveštavaju će akcent baciti na most, da ga slikaju kako izgleda, kuda narod prelazi i sigurnost neka prelaska preko mosta. Drugo, one paviljone, mi imamo one, da ne kažem, dečije, koji jedna upotreba možeš da ih baciš. Oni moraju, znači, napravimo prave paviljone, čvrste, stabilne, grad mora da ima te paviljone, grad mora da ima mostove, grad sutra mora da ima svoju binu i milion stvari šta treba da ima. On to nema. Njima je najlakše iz kancelara, kaže ti stavi ovo, ti stavi ovo, ti stavi ovo, evo pare nisu naše, to je građane Valjevo, boli briga šta. Znači, napravimo da to bude nešto valjevsko i prepoznati kogod dođe na festival da to vidi. Ja se sjećam Guča, da nekad ne prvih, ali pre 30 godina. Pa to je bilo smešno, smešno prelasti preko one rečice, potoka, šta je, a gde su sada? I šta su napravili od Guče? To malo umili, sredili. Pogledajte vi na što liči Kej, mislim da ne pričam, mostovi, najružniji na svetu. To treba farba, treba dići ove kablove. Džabe pričam ako to nema ko da uradi. Ja sam rekao, bila je neka direktorka distribucije. Ja kažem, vaš predsjednik, za 4 mjeseca bolnicu napravi. Vi ne možete da dignete kablove sa mosta. To su te smešne stvari koje se radi.